Ponovo sa nama naš Marijan Mihajlović Maki, saradnik radio televizije Naša riječ. Dobro večer i dobrodošao u program radio televizije Naša riječ. Maki, razlog zbog kojeg te zovem danas je slaba euforija pred utakmicu u Bosni i Hercegovini koja se već sutra igra u Sarajevu protiv Irana, a evo bliži nam se i mart, nikakvi nemamo ni nagovijesti, ni najava, ni novog selektora. Pa da čujemo tvoje mišljenje. Nikada je prvo veliki pozdrav tebi, dragi moji brate i svim pratiocima Naše riječi. Evo, baš mi je drago evo što se drugi put čujemo, a čućemo se ako Bog da i na stotine puta. Pa evo i danas kad smo se ti ja čuli pre nekoliko sati ono, da se dogovaramo, baš smo konstatovali da ovo moram reći da ne pamtim, zaista. Evo, ja ću samo uzeti ovaj period od 2009. godine ili 2008. godine, da budem precizan, od kad sam ja ovako i putem medija u reprezentaciji, znači ne samo kao navijač, ja zaista gotovo da sam šokiran da je bila manje interesovanje. Znači, to mogu da potkrepim, evo, ja sam danas obišao glavne te portale u Bosni i Hercegovini, ja mislim da brat bratu teksta nije bilo, što kažu, dve šlajfne, onaj starinski izraz novinarski, da tako kažem, samo tako te šture informacije. A evo, recimo, ja ono putem Facebooka, privatnog naloga, fanpage-a, YouTube-a, preko 12.000 ljudi je tu oko mene, pričamo svemu. I bukvalno dok nisam danas postavio klip, pa na neki način natero ljude da ih opomenem, da se zainteresuju, mene niko ništa živi nije pitao o toj utakmici, Željo, Sarajevo, Real, Tottenham, šta će Srbija da uradi, mislim, neverovatno stvarno. Mislim, rekao sam onako, Tottenham, onako bez veze, Barcelona, mislim, zaista neobjašnjivo nakon onog protiv Severne Irske, da toliko ljude, uprkos tome što se igra sa ozbiljnim protivnicima, Iran je redovan učesnik svetskog prvenstva, jedan najbolji azijski reprezentacija, u Italiji i Holandiji ne vredi trošiti reči, da li je to i poraz za Severne Irske i nesigurna budućnost i korona, kad se sve sastavi, nikada zaista, dragi prijatelju, moram reći i tebi i našoj turaji u Americi, mislim, kažem, eto 12 godina, znala me zadesiti utakmica u dijaspori, u Bosni, bilo gde, ali ovako nezainteresovanost, to zaista ne pamtim. Pa jeste, ne znam, mi smo nekako čudni. Kad igramo dobro, svi smo uz repku. Jel imamo neki mali pad, svi smo selektori, svi se odričujemo brzo naše reprezentacije. Evo, ne igra Džeko, dosta ljudi kaže, nijem šta gledat, ne igra Džeko. A inače, ne znam, stvarno, ili kako ti kažeš, možda korona, možda ovo stanje, ali opet ne vjerujem, mi smo opet fudbalska nacija. Komplet Evropa je fudbalska nacija, znači i pratimo svaku utakmicu, evo i nekih liga koji su, evo jučer sam gledao, ne znam ni šta sam gledao, vjerujem, ali sam gledao, jer je uživo bilo. Pa vidi nikada, da, u pravu si, to si lepo rekao i da smo malo čudni, međutim, mislim da malo, što sam danas također napomenuo u razgovoru sa Rajom, mislim da se malo i nataložilo neuspeh, ipak od Brazila je prošlo 6 godina, mi od tada, ali tako, samo su to bili neki sporadični bljeskovi, malo ovo poduže traje i ba sam danas i konstatovao malo i to srpljenje i onako, moram reći baš da moramo malo da se ozbiljimo ako mislimo da to bolje funkcioniše. Ja iskren da budem, ja mislim da smo mi ovi mesec dana na neki način u zakašnjenju, ali znamo da Duško neće ostati.
Mislim, ove utakmice zaista, one mogu da se dobiju 3-0, izgube po 3-0, one ne menjaju. Mislim, mi ćemo igrati, mislim, ta Liga nacija, da li ćemo igrati diviziju A ili B. Međutim, ono što si napomenuo na početku, ja mnogo više mislim o 25. martu. Ja bi sve ljude koji su tu značu riječ podsjetio da je u martu reprezentacija igra čak 3 utakmice, jer ne postoji junski ciklus zbog evropskog prvenstva. I onda 3 utakmice u septembru, 2 u oktobru i 2 novembru. To je 10 utakmica za 8 meseci. Tu neće ni biti prijateljski utakmica. Mi završavamo večeras. Shodno tome, sad dok se ovo završi nedelju dana, pa dok se odredi selektor, ja sam danas stavio u klip naslovi, stojim iza toga da nama treba rudar od selektora. Mora se raditi od ujutru do uveče, da se vidi šta i kako. Evo vidim, došla su 2 klinice iz Švedske, Ahmet Kođička, Kadunić, igraju za nas, ali umače nam Omeragić. Pa sam gledao Bećira Omeragića, da kažem, na švajcarskoj televiziji sam ga gledao. I on je rekao da nikad nije imao dilemu da je teo da igra za Švajcarsku. Samo se postavlja pitanje da se možda odšlo malo ranije pričati, jel tako? Da. To, tako da opet imamo slučaj mog ljubimca Karisa Steterovića, mislim, jednog od mojih omiljenih igrača koji također nije zaigrao za nas. Tako da, lepo je sad što su pozvani igrači iz Premier lige, njih nekoliko, Ziljkić, Rakmanović, Tatar, Cipetić, Čorluka, da se proba sa njima, da im se da šansa, ali Turk je isto pozvan iz Lozane, ali ovo su utakmice koje nisu tolikog značaja, znači pitanje šta bi bilo da je sada, jel tako, da igramo sa Slovačkom. A vreme brzo curi i plašim se da ako ne budemo ozbiljno prionuli tome da će brzo doći mart, mislim, i tu realno ćemo juriti baraž, jer nama sigurno u decembru je žreb upada jedna od vele sila, konosilac, ono što kažu, tako da već u startu treba biti realan da tu može, ali imali smo u zadnjim ciklusima i malo neka sreće s grupama, ali evo džaba, imali smo realno gledano nikada sada, a gotovo najslabiju grupu u ovim kvalifikacijama. Zaista da se ne naljute Grci, Finci, Armenci, ja nikad nisam nikog podcenjivao, ali kad pogledam u kakve su bile neke druge grupe, mislim da je zaista naša tu onako bila jedna od lakših, ali šta da se radi? Zato kažem, u pamet, mora se to brzo srediti, videti na kog se računa, na kog se ne računa, i jednostavno mislim da isto naša javnost mora zna, ne može da se gubi brzo strpljenje. Evo sad dolaze novi klinici, Kokasić, Demirović, pa ne mogu ni oni, jel tako, nikad da si 10 utakmica da odigraju perfektno, pa i Ronaldo nije odigrao koliko ja znam za Portugal svaku utakmicu perfektno, a boga mi Messi, jel tako, u Argentini je daleko od Barcelone. Dobri, imamo slučaj Bejla koji zadnje nekoliko godina mnogo bolje igra u Velsu, ali da ne širim priču, hoću da kažem da mnogo treba istrpljenja za te mlade igrače. Mi smo jednostavno, ako zaista treba biti iskren do kraja nikade, mi treba da se malo resetujemo i da budemo svesni toga, to nije nikakva sramota, pa Mađari 30 godina nisu očini na jedno veliko takmičenje, pa konačno su otišli. Pa dobro, i svi... Evropsko prvenstvo, da, možda odu i sutra. Pa ja, i svi, tako da moramo biti strpljivi i pametni. Evo, gledamo englesku reprezentaciju. Pravi je zadnjih 4-5 godina. A mi hoćemo preko noći da napravimo reprezentaciju sa uspjesima. Ne ide, jer ide smjena generacija, mi svi volimo našeg Džeku, našeg Vedu, ali džaba, dolazi vrijeme kad se sve mijenja i dolazi novi igrači. E sad, do koga je? Ja mislim da je sve do Fudbalskog saveza, da u Fudbalskom savezu trebaju malo više da povedu računa, evo, baš o igračima koje si nabrojio malo prije. Možda se trebalo ranije prići, jer ja znam, svi naši koji žive vani, žive i za Bosnu i Hercegovinu. Tako da... Svakako, podržavam. To treba na vrijeme da se radi. Upravo tako. Evo, sad čekamo da ima šta će biti sa malim Gigovićem, koji isto jedan
od Šveđana, mislim, po znacima navoda, naravno Šveđana koji igra u Rostovu, međutim, vidi, uopšte je poznato da sam ja ono pod nemačkim uticajem Bundeslige i dosta toga sam i naučio od Nemaca, treba učiti od onih koji to znaju i sve ostale stvari, zato zaista mislim, ja oba sam sad dobio, dok sam čekao da mi se javiš i nekoliko tu poruka, na YouTube-u gde naša mlada deca iz Bosne kažu Maki, treba nam plan, treba nam sistem, znači u redu je ta neka improvizacija i ti ja u našem poslu improvizujemo nekad iz najbolje namere, to je nekad jako i dobro, ne treba čovjek da bude, ne znam sad koji izraz da upotrebim, sterilan u svim tim nekim stvarima, ali Boga mi, fudbal današnji je postao takav da tu improvizacija može da upali jedan put, dva puta, ali treći put jako teško je. Zato sam rekao da nažalost već kao da smo malo u kašanju, vreme ide brzo, evo nas u sredini novembra, proće zima, jesen, mislim, kažem, tri utakmice treba tada odigrati u šest dana, gde nam ne gine, a još ako ne budemo imali sreće sa žrebom, možda nam odmah upadnu protivnici iz ovih jakih šešira tu i a treba se ono spakovati. Ja bih samo napomenuo kad si rekao naše mlade igrače da normalno trebamo izbeći neka otpisivanja. Ja sam recimo Basta u odbranu Edina Višće, mislim, zaista, on ima te 30 godina, pa to je, danas fudbaleri dugo traju. Pa znači, dobro. A on igra super u Basak Šekiru, je sad dobro, desilo se neke slabije partije u reprezentaciji, promašen penal i tako te stvari, ali smo nekad malo skloni da ono, zaboravimo ljude, vidiš i sam, i znaju to gledaoci, da se produžava taj životni vek, pogledaj Ronaldo, ja kad sam bio dete, da neko tako izgleda, igra u 30, pa evo, i ti bolje joj znaš to od mene, znaš i sam da je bilo ono 30. godina, je li tako, otvaraš kafić. Pa ne, i govorilo se, kaže, već star igrač, kaže, 22 godine mu. A evo, ja pričam sa ljudima koji su evo, u tom modernom futbalu, pošto sam nekako vezan ja za taj futbal preko svog sina, oni kažu u 23. godini tek se pravi igrač. Postoje zreo igrač i onda se može i brusti, a ovako, dok je bilo, eto, unazad 10 godina, evo, kaže, 22, 3 star, kaže, nema starog igrača. Ma kako da ne, pa čekaj, evo, na kraju krajeva nije li dovoljno da je Edin potpisao novu ugovor sa Roma sa 34 godine, 34,5. Inače smo nas dvojice rođeni isti dan, ono pa kad on 17. marta bude punio 35, ja punim 49, znači 35 godina ima Džeku u martu, a Vedo je sa 36 potpisao jednogodišnji ugovor sa Šalke. I igra. Što znači, da Vičinik 30 godina je, mislim, i Pjanini, To je jedan kompletan, znači oni mogu da odigraju i ovo svetsko i evropsko prvenstvo naredno, bez ikakvi, ja bih isto još rekao jednu stvar, kad sam rekao naredno evropsko prvenstvo, kaže dosta raje da možda ovim kvalifikacijama za svetsko prvenstvo su manje šanse, mnogo manje ekipa ide, svega 13 iz Evrope, međutim nikad se tu ne zna i malo sreće u žrebu, drugo zbog ove korone je dosta toga poremećeno, mnoge reprezentacije imaju razne situacije. Ja često napominjem primjer Slovenije koja je otišla na svetsko prvenstvo 2010. godine pobedivši moćnu Rusiju. To je onaj čuveni baraž po snegu koji je odigran. Kek je bio selektor Slovenije. Niko je nije davao grama šanse. To je čak bila reprezentacija slabija po imenima od naše. Pa to nema Boga da nije bilo tako, ali na tu borbenost, na razne neke situacije, oni su se domogli kao outsideri svetskog prvenstva u Južnoj Africi, tako da ja razumem da kažu ljudi da možda ovo prođe kao neka priprema, pa da onda budemo pravi za to evropsko prvenstvo 2000, za ono, u stvari za tri godine će posladiti, da se ne zbunimo, ili je pomereno evropsko prvenstvo, ali kažem samo da nikad se to ne zna, ni taj Šešir
jer nije isti. Ja recimo bi voleo da nam je engleska. Ne plašim se. Pa dobro, Maki, znači šta je, mi lakše idemo na svjetsko nego na evropsko prvenstvo. Može nam je to suđeno. Pa jeste, s tim što sam ja danas isto nikada napomenuo jednu stvar u klipu, da inače bivša Jugoslavija od raspada, osim Hrvatske, jako loše tu prolazi. Znači, Srbija igrala pod onim imenom SR Jugoslavija i Slovenija, interesantno, zajedno. To je bilo 2000. godine kad je bilo 3-3, tad je Boško vodio ono SR Jugoslaviju, igrao Sava Milošević i ostali, za Sloveniju Zaković, i zapravo to je sve. Niko nema plasman na evropsko prvenstvo, osim tog ne računajući Hrvatsku, koja je propustila jedno jedino, a tada nije otišla ili izgubila od SR Jugoslavije, ona čuvena utakmica u Zagrebu. Što znači, praktično, osim Hrvatske i tada SR Jugoslavije i Slovenije, niko nikad nije otišao na evropsko prvenstvo. Evo i sad, otišla je opet samo Hrvatska i sutra imaju šansu Srbija i Makedonija, to može bude svašta i to je sve ono što kažu ljudi. Tako da, eto, da se utešimo. Mi idemo na svjetsko. Iz regiona, da, ne ide na euro, ali eto, kad ne vidjet ćemo, zaista moram reći da ova korona, selektori kukaju, mislim, sastavi su šareni, ja se danas našalio da neke reprezentacije bi mogle i mene da pozovu, mislim, to je baš je nastao kaos, ono, i ovo nije humano, isto, evo, ne znam da slaže sa mnom, i ta Liga nacije preiznuđena, mislim, sad treba da odigre igrači 3 utakmice u 6 dana, naredni petak se nastavlja Liga, a nema zimske pauze, da. Zato što je kasno počelo, i što je danas rekao Toni Kroos, iz Reala, kaže mi, igrači smo izgleda marionete u rukama UEFA. Pa dobro, to je najjača država na svijetu, svi znamo, oni gledaju samo novac. Da, ali preteruju nikada, da. Moram reći, zaista nama ta Liga nacije jeste donela baraž onda, međutim ona je sada potpuno bespotrebna. Da. Jedina nagrada je da će dve ekipe ući u play-off za svjetsko prvenstvo, a to će opet biti neki od ovih velikih reprezentacija. Tako da nema nekog pravog interesa. Pa šta je ako mi ispadnemo iz divizije A u diviziju B, pa nama je bolje da igramo sljedeći put u diviziji B sa nama ravnima u toj, nakon tog restarta. Da, nego da nam dođe. Da. Pa vidjet ćemo šta nosi dan, šta nosi noć. Možda ostane Bajić i selektor. Priča su razni po kuloarima, dolazi ovaj, dolazi onaj, ostaje Bajić. Mislim, stvarno, bliži se mart, selektora nemamo. Upravo, ja se slažem sa tobom, apsolutno, i to mi je glavna zvezda vodilja, na kraju krajeva, ako Duško i ostaje, onda je to trebalo, onda je to trebalo i saopštiti, mislim, to su te neke sitnice, ima još tu neke stvari koje malo ne služe na čast, ali ne bi da o tom širimo, znamo šta smo imali u Zenici prošli put, pa danas vesti da Zenica ljuta na Savez, pa Savez ljud na Ahmet Hodžića, iako je fudbalski klub Malme objasnio da je tamo korona, Daniel nije mogao da dođe. Pa dobro, danas je Slaven Musa rekao da na preskonferenciji zvanično, znači da s Anelom nemaju nikakvih problema, da su imali samo probleme u komunikaciji sa klubom i da Anel ostaje u reprezentaciji i to je to. Naravno, ali bilo je nepotrebno i 2-3 dana, umjesto, kažem, ovi stvari što sam rekao na početku, umjesto da se posvetimo, mislim, tim pripremama i svemu ostalo, mi balkanska posla, malo, pa ono, mene to počelo na narednu izreku, znaš, ono kao gori tebi kuća, a ti tamo gledaš kod komšije, znaš, mislim, ono, šta radi. Znaš šta je, Maki, ne bi nikog da kritikujem, ne bi naših misketa i ovo sve, ali ja mislim da ljudi iz Saveza, eto, na čelu sa Misketom, ne radi dobro svoj posao baš u vezi tih igrača koji su vani. Toliko znači djeci ima, na primjer, ne znam, u čitavoj Evropi, Americi, niko da kaže, eto, daj da pogledamo, da vidimo, nije važno, jer ja garantujem svi ovi što vani igraju, bila to treća njemačka, četvrta liga, u Belgiji druga liga, u Americi, da bar zaslužuju poziv da se vidi kakvi su.
Vidi, upravo tako, isto tako i ti igrači svi moraju znati da u našu Premier ligu tu i bilo ko dođe, da normalno niko nije pretplaćen, ali ja opet isto kažem, ne mora značiti ako neko zaigra za reprezentaciju dve utakmice da će ostati 20. Mislim, nije lako ući u nijednu reprezentaciju. Međutim, ne sme se napraviti greška, niti preterana euforija, niti neko preterano blaćenje. Znači, ako igrač ima 20 godina, pa onda je on naredni 10 godina tu. Pa mnogi poznati igrači su znali da budu zbog slabije forme na ledu u reprezentaciji, pa se vrate, pa dođu, pa igraju 3-4 godine, pa padne u formi. Nego mi malo tu grešimo. Znaš, i neki igrači ono kao uđu, znaš, kao sad dođe, odigra dve utakmice, sam misli, pa čekaj, ako si pao u formi, ako nije bilo dobro, pa nije sramota da ne budeš na spisku. Na spisku, ali tako, imamo 25 igrača, ne možemo da imamo milion igrača na jednom spisku, ali 50, 60, 70, neka uvek bude u nekom normalno. I uvek neko može da uleti. Tako da mi se čini da ovde svoj doprinos moraju da daju i mediji, i savez, i stručni štab, i navijači. Svako ima tu neki svoj udeo. Znači, jedni treba da su ozbiljni, jedni da su strpljivi. Normalno je radovati se, ući u euforiju kad pobediš. To je sasvim normalno, ali nema, ja razumem zaista, ova Severna Irska je posebno teška pala, jel to smo pričali prošli put, nije to Engleska, nije to Italija, nije to Španija, realno Džeko skupio celo tima Severne Irske i ne možemo mi sada napadati navijače što su očekivali pobedu, pa ja sam očekivao pobedu i ti si očekivao pobedu, mislim, nismo igrali sa Nemačkom. Pa dobro, mi očekujemo da pobedu igrali i protiv Njemačke, mi smo takvi. Pa dobro, znaš, tako da... A nama je, ja kažem, kad vidiš da ostavi srce na terenu i kad i taj poraz ne ispada ružan. Ali, naravno, to se slažem s tobom. Ajde, Maki, da se mi malo vratimo na derbi koji nismo komentarsali, Sarajevo Željezničar. Pa evo, mislim, vidi, bilo je na ravne časti. Željovac, ja sam Sarajlija. Mislim da je ono tačno bilo po meri. Prvo polovreme svi smo videli uz jedan gol, još smo imali šanse i stativu Velkovskog i Karis dva puta, onda je Željo počeo plete mrežu potpuno zasluženo izjednačio, još Lendrić imao još dve dobre prilike, tako da je to bilo realno. Onda Sarajevo ne pobedi, oslabljeno Tuzlu, međutim Željo malo i umoran, da se razumemo, mnogo, četiri utakmice u 10 dana, zimski radnik Sarajevo, utakmic sezone po meni izgubio od Borca, iako ja mislim zanimljiva je liga, sedam golova plus 5, da, što jako čudno, Željo je primio 6 golova na svim prethodnim utakmicama, ali eto, otvorilo se, Borac je tradicionalno nezgodan domaćin. Sad je ta tabela prva četiri tima što svi kažu da su oni najbolji u ovom momentu, Sarajevo, Željo, Borac, Zrinski, ali ne bi ja za Evropu potpisivo ni Velež, ni Veležni, Široki Brijeg, pa čak ni Tuzlo City. Sasvim nam je liga zanimljiva, sasvim je to okej, okay. I ono ću vratiti, lepo je to, kažem, što su i Rakmanović i Tatar i Zeljković iz Veleža, njega sam izostavio malo pre, Zeljkić iz Borca, dobili te pozive da se normalno igrači svi vodeći naših klubova osete korisnim. Derbi je bio ono sasvim solidan, eto, nažalost, drugi put u istoriji bez publike, sada ne spominjamo tu napad zvanu korona, ali eto, mislim da ono bilo, ti ja na ravne časti, pa ćemo da vidimo naredna dva derbija. Samo me brine što vas već treći put za redom nismo dobili. Pa dobro. Ja sam stvarno mislio, Sarajevo, po mom mišljenju, je najjači sad tim u Premier ligi BiH. Stvarno, pa i sa igračkim kadrom i sa svim. Prvo poluvrijeme... Pa i sa organizacijom također. Jeste, prvo poluvrijeme... Prvo poluvrijeme ja sam mislio, gotovo je, vraćaju nam ono 5-3. Vraćaju nam 5-3. ali bilo je ono fino, kada s obzirom da je Željo bio umoran i tako, mislim da je tu opravdao taj derbi očekivanja. I stvarno, eto, kada da iskoristim priliku da još jedno pozdravim sav naš svet, zemljake moje tu, koji su i uz našu riječ i tu koji žive u Sjedinjenim Američkim Državama, i da je baš lepo, eto, i da uvek i podrže taj
taj naš sport, a eto, ono ti ja se dogovorili, ja sam tu uvijek na raspolaganju kada eto žele da čuju informacije iz domovine i tako stojim na raspolaganju, samo što pozitivnije, normalno moramo se nekad suočiti i sa stvarima, i sad smo morali da popričamo o stvarima koje nisu u redu, međutim, to je po meni sasvim normalno, mislim, i ne bi trebalo, na kraju krajeva sve to bilo sasvim realno i želje da bude sve to bolje u budućnosti, tako normalno, da je to na kraju krajeva, da pozitivne sljedeći kritike. Put kad se budemo čuli ćemo da i da prokomentarišemo naravno eto taj paket utakmica koji smo imali, a onda verovatno izbor novog selektora, pa ćemo vidjeti, znači još jednom kažem, brzo će marti, ali brzo će to sve proći, jer praktično nećemo imati fudbalsku pauzu, neku veliku, čak i naša liga će da ima malu pauzu, relativno ove bogate, jake lige neće ni prekidati, evo po prvi put će Nemci igrati čak i za Božić, jedino za Božić će da pauziraju pauzu, nekoliko dana, da, i čak će da igraju, ja mislim, tamo odmah 9. januara, jednostavno, tek je odigrano 8 kola, do maja treba spakovati 34 kola, tako da će to biti jako naporno i nažalost mislim da će malo i da utiče na kvalitet fudbala. Ono što mogu da primetim nikada je da nakon ove korone ima više golova nego pre, zbog čega je tu. Tako ja ne znam, ja sam rekao bratu da nije možda da ono igrači, znaš, ono lakše im da igraju, ne čuju neke uvrede psovke. Yes. sa tribina koja su svuda, nije to samo naš balkanski specijalitet, ali stvarno evo skoro u Belgiji utakmica 5-5, 4-3, pa onda Roma Milan kad je Džeko dao gol, ono 3-3, svašta. Pa neka za nas bolje što gledamo. Pa to svakako jeste, ali još jednom da kažem, tužna je zaista bez navijača, tragično. Pa do, mi je malo zaista, i ružno evo gledati i putem TV-a, onako prazno. Jeste, pa evo, prošli put sam ti spomenuo, ja kad sam komentaris utakmice između Velšana i Sarajeva, sam ju rekao u prenosu gledalcima da se stvarno čudno osjećam, normalno sve sam obavio kako treba, svi su bili zadovoljni, ali moj, nemam eho, nemam povratnu informaciju, a pogotovo ja koji sam temperamentan, sačuvaj me Bože, jako teško je bilo, mislim, stvarno, tako da mogu razumeti kolege koje sad po svetu rade ove utakmice, komentarišu bez publike, tako da sigurno nije lako. Nije. Maki, hvala ti na javljanju, mi se čujemo ponovo ako Bog da, evo, možda i tak iduće sedmice odmah da komentarišemo sutrašnju utakmicu, da pozovimo naše gledalce sutra u 18 sati po bosanskom vremenu, u 11 po čikaškom, pratite i bodrite reprezentaciju Bosni i Hercegovini. Hvala ti još jednom. Hvala, nikada je puno. Još jednom pozdrav našoj Raji.